mi od, odnos je kara, dobro, mi se odnosno na prijateljski odnos, brate. Valjda mi ako pričamo sami, pričamo samo koji odnos. Znači, pričamo sa stolom pred 10 ljudi. Javno. Dobro, kad stanemo i pričamo pred 10 ljudi, mi kažemo to. Ako pričamo sami, nas dvoje znamo ćemo sam sami sa čanjem. Če sam slušao pet ono, kažem nas dvoje kada pričamo. Kak ima to veze, jebo ga ti? Niču ošte. A nema, nema, ne dobiješ meni straću kao ja, sad neko ovdje štiti, kapira se. Nešto, ti, mene, ja. Ti mene definitivno ne štiti što se vidi iz priloženog. Znaj, baba ti je moj. Pa sad, ja se milion puta ne slažem sa tvojim mišljenjem, brate, i to je to. Samo šta? Kažem da to što radiš... Samo što je ispada, znaš te fazom, što se ja ne slažem sa tvojim mišljenjem, to... Zovene. Ali ispadne svaki put kada ti mene, kad kažeš svoje mišljenje, ispadne kao da je to tačno samo zato što se nas dvoje družimo, razumeš? Gledaj, slušaj, znaš. Ti pričaš meni, kapiraš, i sve se čuje. Ja mogu ja sada da kažem, alo, razumem nije to, ja znači, to. Ali, ne, ali, ali, ne, slušaj, sad došli u staciju, posle ovoga razgovora, evo, ova baba kriva na mene, ti krema, ja ne, nisam ja ovo što kriva.